Dobrodošli natrag na kanal i danas sam opet odlučio održati Gartic Phone Event, samo ovaj put. Bez cenzure! Pa pročito si sinku, jer si toliko bilo zapravio. I da, ne bojite se, morao sam cenzurirati neke stvari jer sam dobio age restriction kad sam prvo uploadati video bez cenzure. A zato ne brinite, shvatio sam do čega je bilo, tako da uživajte mi u videu. Rekao sam za se okopati, ne za se okupati. Zbaci evo, krenat. Evo! Jeeej! Evo, hvala Bogu! Eto, hvala Bože! Selam aleikum! Ve Marija. Samo da znaš, Fonta, tu nema cenzure, pa radi šta ćeš. Bukvalno. Znam, rekao je Evrobu. Mislim da znam čije sam dobio. Mislim da znam čije sam dobio. Ok, I'm done. Jebem vas u usta, ko nije... Ajmo! Buma, buma, buma! Ajde, Fonta, vidimo šta je radio. Fuck. Jao, jao, Fonta, ja sam dobro tvoje. Vrlo, vrlo, ovo sam, ovo sam ja dobio, ovo sam ja dobio. Nešto normalno, mora. Ja sam bilo koja još ne... Jao, brno! Ovo si ja dobio, ovo si ja dobio! Fonta, znao sad ćeš pira biti! Stane! Ej, dobro! A znači Fonta ovo rata to, aha. What the fuck? Nisam znao što drugo da kaže, ono. Fonta! No! Ovo se mi kada ušla. Ko je ušla? No. A, to ja, ja, ja sam dobio njegovu sviku. Ja mislim sam, ja sam dobio tvoje. Ja sam dobio tvoje, da viš moje. Čekaj, ne. Poslao ga, poslao ga. Ne! Don't point. Ja sam dobio, ogledaj tamo. A pogledajte facu od čičak lišu. Koji kurac? Tušiš, Vrbo. Vrlo lepo, da. Ja mislio da je ovo na moj... Aha... Vrlo lepo. Okej, ovo je već nešto normalno. Da. Si, ovo... Okej, ovo je normalno, prošlo. I ovo je lepo, našto. Previše da si, previše da si, obetno, previše. Arabska skaka. Arabska skaka, šta? Bobo... Ja, mislim sam ja dobio.
WTF. Reaction. Super baga mi ima prolaze pre kuće. Šta? I čujete? Da. Ne čujem. Ja ne čujem. Pa ne. Oj. Ide čer. E, vrba, potiča me na Baldmastera. E, jedna me da mi kojiš, zašto ja, zašto ti, zašto ti? Ovo ti druge stvari, zašto je ženski rat u dupe. What the fuck? What the fuck? Šta je ovo? What the fuck? 15. What the hell? What the fuck? Like. Da. Like. Sa kime ja jebeno delim mimer rol, ovo je nemoguće. Ovo je nemoguće, vrbo. A to si bio. Promotion. Hoću promotion. Hi. Hi, Ja. Ja. Au. Da. Pa čas, pa... A mutav sam, ajde svi, kako ja pola riječi ne znam. Bro, ovdje mi lako kada se da to sviđa gliša. Ja sam jednu crtu napravit. Vrbo kako je YouTube video. Kako je još normalno što? Jao. Real. Ja sam dobio! Druže! Narcizam! Almost narcizam! A to si ti bio! To si ti bio! O ne! Zi! Au! Ne, sveri! Želim poslava poslije, želim jebati. Hvala! Odmah idemo, dobro. Ide od početka, dobro sam bio. Treba se napraviti autizam rol. Iskreno. Spjer mi Isa Hrista. Vrbo. Ljudi, pomo da ti koliko nas je završilo. Molim. A, fuck, nije. Sve tri vidani. Šta je ovo? Zori sam, tako da smo ono opušteno. Vrba je sam pogrešio što to je stavio do pravila, tako da ljudi više vanj, ko hoće. Nije to što kreš, evo opajt asem me ver. Sam je isti, isto prema da... Ma koja još srta? Vrbo, napraviš infinite content glitch, znači samo napraviš reaction na video kad izađe. Izadi to još. I onda. Šta je? Okej, ajde završavaj ton. Jel bih ti još odnosno? Ko crta? Ma šta crtaš? Ja ne znam. Što ti mate, ne završavaj! Što je ovo? Jel bih si ovde? Šta te briga? E, jebi ga. Je ovo racističko? No, ona... Da. Nemam pojma na šta. Sad ćemo kad dobijem strike. Ja, ništa zdravi ljudi. Ljudi moji, pozdravimo se sa Špirotom, znači bilo je lijepo poznavati ga. Ja ću da vam prvom prilikom. Hvala. I tebe isto. Tamo! Ajde, vrba mi je došao na kuću adresu. Dragi moji ljudi. Okej, i gas. Volio sam. Ja ne znam što sam napisao. Okej. Ha ha. What? Nenad, da ti gledaš video, nisi manj. Ja, Nenad. Nenad, ne! Ne bi ja nikad. Nenad, da sad odbe niku cijelom na ovom videu.
moje isprike, ne. Ti ga pereš, ti ga ljubav, da se svađaju. To će... Ha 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 ha. Oh, look at that! Put him! Yow! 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 What the fuck? What the fuck? What the fuck? Joj. Šta tamo? Zanimljivo. Opće gas. Ajmo doći. Ne ide. Selam. Salam aleikum. Selam aleikum. Salam Husein. Salam aleikum. Salam aleikum. Ajme ne. Ajme. Ajme, dobro je, dobro je, dobro je. Ti si skopao kokain. Trebao biti kokain. Trebao biti kokain. Da, dobro. Pa Nađa, moraš da propastiš sve. A žena, ajde, šta ćeš? Pa to su pravo. Ono je fulio, brate. Uma! Svi nešto kuk. Ja, i moj komentar na kraju. Kudi ste ooooo? Ovo. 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 Sam smo radali. Ništa, ajde, da se prostimo od života. Ja bežim sa servera i bežim sa servera. E, a gledajte sad. Gledajte sad ko mi je dao ovu temu. Ja sam dobio nešto slično. Ja sam dobio tu temu, gledajte ovaj masterpis. Oh my majko. E, trebali ste omučno, trebali ste omučno. Ovo sam ja dobio, ovo sam ja dobio, ovo sam ja dobio. Trebalo je omučno crpiti. Majko moja. Skibidi. Skibidi kill mi dobro. Bop bop. Pa dao da bude kao kjama. Zašto si nacrtala jebenog tim imena? Gospodin Crvo. Ajme, jes ti to nacrt? Ti jesi Crvo punta! Puta vi! Majk, jeb na men, jebem! Ma jebo tebe. Jebo tebe, što meni? Ajmo, dođe. Sada sam ja morao dobiti ovo, ti si dobar, ti si... Dobar, te nisi, mrši. Nije istina nekada. Ovo ne znam, ne pišim sada. Nekada nije istina. Bate, ne pišim sada. Naci! Oj mora. Heo, haju, Hitler! Dobro, Nađa. Ovo je prvi put da nisi nešto propastila. Ponosan sam na tebe. Tidus. Onda! Znaš mi da je gej. E sad mi više nije žao što sam napisao da vam idu učen, e ma znaš. E, ima da se ja panam i skirao prvom priliku. Ide gaz, foto! Foto drži preko ban tipke. Kaj dalje, spura. Ajmo dalje. Spura desi. Aha, malo se ja dobio. Spira, pripremi se na ban. Ja ću ban. Spiro! Gledaj ovo. Spiro, ti želi ban. Ti slažem da ga ja ban. Ponta, banaj ga, umah nakon eventa. Može.
Ne, čemu ja sam, alo, ja sam samo nacrtao, napisao što sam vidio. You can't do anything to me, what the... Nemojte da molim vas banat, molim vas nemojte. A gotovo ti je, napisao sam što si napisao. Nisam prvo. A samo ja cut out, a imamo mali internet, ne znam zašto sam to radio. Ne, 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 Vrbo. Nisam uspeo lepo da ga nacrtam, a laj. Boom. The fuck je to? Evo, Vrbo, što su vi? Makni mi sve rolove i ja. Neka me fotka bada u jebom. Ja sam jeban. Ja sam jeban. Ja! Stojane! Da, no, Stojane! Namiču te! Stojke! Stojane! Stojke, ja i ti radimo novi stero. Stojane! Stojane! Što je to upan? Vrbo, da, mi smo ovdje žrtne u vidu, on to vidi. Sad znaš kako je meni na zadnja tri eventa bilo. Ali dobro, sad znaš kako je. E, sad znaš. Sad jednako si imao. E, joj! Samo da je, samo da je prvo srtanje za palo druge osobe, ovo bi bilo drugačije, mnogo drugačije. Sinko. A niko ja ni normalno ja sam, napre nešto ja sam mogu pozdraviti sa svojom karijerom na YouTube-u. Isto. Ne, ne! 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 Lepo sa. Ja mogu da nas ne badat sa nekako dođela. A! Ne! Da ćete nas ne badat. Da ćete nas ne badat. Ja me čujete ljudi, ja me čujete, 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 čujemo te. Ja sam, mrtav sam bato, šta da kažem. Čemu? Ma, Stacka je hne ili Špiro su mrtvi, Stojan. Možemo da bi samo sila dana banje. Ja sam sebi uništio karijeru samo sa dve rečenice, samo sa jednom točnije. Ja is. Špiro je, Špiro. Vidla si, vidla si moj album. Random. Mogu da bi samo 7 dana mute jednostavno. Neću. Bome, šta će drugo biti? Ja bi 7 dana mute ubiti. Fanta 10 od 10 za kreativnost. Simna mislika, predivno. Šta je ovo? Ma, a to sti, ja, Spiro! Ja, ode moja karijera. Stane! Ništa! Stane! Ništa Špiro, ajmo! Ništa! Knele, Stojke, radimo novi server! To to! What the fuck? Joj! To! To šli ga mi to! Naravno! A gledaj sad, lepotu. Happy Spiro banana. Very happy. Empty. Evo te. I to to? Nije. Ne. A ja mislim da sam dobio, da mogu se oprostim od karijere na ovom serveru. Također. Ja mislim da se možemo jako nema i Stojke oprosti servera. Bukvalno. Može deal. Nikakav deal, prekršio si svako pravilo, mrš. A ja? Pa da nije! Šta je ovo? Oto skipu. Ja sam gotovo dan. Evo, daj mi premium člana, bre. Počrtaj se, ale. Daj mi var bolesnici. Martin je danas rođen. Jao. Da, 48. Ja sam isto. Okej. Ako neko pozove fontu za krajnički. Ima Kriper, mrtvi smo. Freddy Fazbear, jes Kriper, Startaj. Odmah, inače besim. Dobro. Ejmo, fonta do kraja. Ovo sam ja dobio, ovo mnogo lepo smo. Ja, mnogo fino.
Fonta. Bravo! Nešto normalno. Fonta napokon na PC. GG. Jeđu. Možda dedite koji se kome znači. To bilo normalno me, toliko normalno me. Bravo, woman. Ej, nisam pominjava to, to mi da se tu ja napisava automatski. Kill yourself now. Uno, divet. Neću. On će tebe da pana sa servera, ej. Špiru banu. A ništa, ba to, da se svi oprostimo od serveru, what the fuck. Ja sam. Kurat, nađa. Samo želim da kažem jednu stvar. Ne nade, ja mi se izvinjavam, ništa liču. Da bom da ti FBI upao sad u sobu i da bom da ti ugasim kompjuter. Da bom da pao sa kreveta, da bom da ti reca pila vodu u vjetru, da bom da trkula, da bom da se ne rode probudio sutra. Si sam pratio. Ajm. Jo, ja sam se rupio. A daj popas. Nađa, moraš da propastiš sve. Moraš da propastiš sve, bravo. A, neće žena, ne, vjeruj mi. A što su ovi sili imali, brati? Toyota! Za Špiro znam. Za Špirota znam, za Fontu ne znam. Esme pik. Oh. To sam ja. Še? Znamo da je. Ja sam ovo dobio. Fokuno su tu mamu. Usrenja. On se ja dobio. Ajme da je. Zašto to je Among Us? Zašto liči na Among Us, bukvalno. Nađo, propaštavaj sve, bravo, pravo. Pa kako je želao spod mastva, ne molim te. Tako bi vas je, aj stoko. Eto on gra. Au, mrš! Dobro mi je karma sisto. To ti je karma sisto. Dobro na foto mi dobro mi je. Jao, ne! Ne! A što je ovo, bro? Aha, ja sam mislio yoga. Ajde, blizu sam bio. Ja zbog kujemo što si mi napisao. Osvetio sam se vrbi, to mi je najvažnije. Mrš. Šta bre mrš? Šta bre mrš, sisto? Šta bre mrš, hoćeš ti dođe sad tamo? Stojanje legno, ne mogu. Oj, ide ga. Stojane! Rekla mrš. Da se do. Na koji ti ide, Stojane? Ha? Na koji si ti ide, Joge? Au. Zoloft. Skrifat. Cojno ti, Joge. Cojno. E, zvijemo sad šta je voda. Joge. Jao. Zašto ima ja što ima, ja sam se uglavio crtama. Ajme ne. Srećom da nisam vidio Fonta. A ovo je dobro iskreno i kad je istina. To sam rekao. A daj. I još Ajkula i onda idemo zadnje runde. Ne čujemo Ajkula. Vrbo, ja preporučujem...
Prekletite. Preporučujem ti da završiš do posljedeće runde, zato što može da postane veoma loše. Da. Šta da te zaviram? Ajde završi jednu rundu i te to. Da, ne, da završiš video. To što ako nastavimo dalje, ja mislim da ti stiže FBI na ovo. Da, još jedna runda i to je to. Još jedna runda. Ali jedna jako dobra treba bit. Buljavko. Au. Au, emotional damage. Ej, Spanja, ti mriš svoju kevu, sećaš se. Spanja baš. Donekle. A što ti izbacila iz kuću? Znači, zadnja runda neka bude najgora i najbolja, eto, ajde. Ajde, ajde, ja već znam koju ću temu da stavim. Ja ću sad da ih ispam, ali Miha. Ništa, ajmo da uništimo Vrbi šansu za karijeru. Da mi Vrba da promotion. Ajde, nekaj se srećam. Jeboti mala. Stojane! To bi je moje 100%. Stojane! Aaaa! Znaš šta, ajde. Klikni ovde. Jo, hvala Bože. E, da je Milko ovde, on bi napravio... Rule 34 od mene, s ovim svime. O, pa ja ću sad to. Predivno. Nažalost, imaš materijala za to napravit. Još jedna je ova runda ostala. Čigan. Pa mislim, mogu samo da trčim jedno, dva kruga oko tebe, ti će se umoriš dok se ukredeš pola kruga. Još jedno crtamo, još jedno odgovaramo. Mogu, ne. Svinko, kad odi... To je ovo, jao, ne! Ljudi, pomolit će se za jedne druge, ovo neću dobro biti. Braćo, bilo će lepo poznavati. Pa mene će Vrbo sa hrani. Pa mene će Vrbo sa hrani. Bilo vas je lepo poznavati, šta da kažem, bilo će lepo poznavati. Jesmo spremni. Spremni smo da se kremo. Čekaj, Vrbo, ej, ti smo spremni. Ako ćeš koja si ima, još ima sjeti se ime tvoje, dođi tamo što tvoje bude volja tvoje. Ma aj, čudi. Znači, opet ja dobro. Ajkula! Glavo. Jeeej! Što mora? Gangbang. Big Bang samo za 9.99. Gdje smo mi? Nije što bilo vaš lepo poznavati brać. Jaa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 a
What? A, žena će me ubit, ne. Nič. Ja ovo imam da sačuvam, jebeš mi se. Ajde, ajde. Nada će me da me ukopa. Što? Au. A jebe. A gledajte sad, gledajte sad. A fuck off. No. Hej. Ja. Ja sam se mrtvi smo. Ah da. Ona je mi nešto na malo. What? Nešto, mračo. Au! Mojim! Mo... Ne! Evo sam ja to isto da vam što je najveće. Mrš! Mrš! Hahahaha!
mrš! Joj, isekao se. Joj. To je to. Čekaj, da mi se sejvalo. Neću više. Da mi se sejvalo. Please da mi se sejvalo. Please. Pozdravimo se. Pozdravimo se sa Vrbinom karijerom i sa našom na ovom serveru. Čekaj, moram uključiti svima. Neka žene pa ima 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 neka žene pa ima